Dobar vam dan, narode. Evo, ja se javljam sa vestima, imam super vesti. Ovako, znate da sam kod profe u videu najavila, tokom gostovanja, najavila da će biti prikupljena sredstva da Lazar Belošević ode u Las Vegas i da tamo postane i još jednom potvrdi svoju svetsku šampionsku titulu najsnažnijeg čoveka na planeti. To je bio odličan uvod za... Pozdrav, Kato. To je bio odličan uvod za, da kažem, svetsko prvenstvo koje sledi 15 dana nakon toga u Atini. Šta se desilo? Nisam vas obaveštavala jer je trebalo da imam neku konkretnu informaciju u rukama. On je predao, naravno, pozivnicu koju je dobio direktno sa tog eventa od organizatora, uradio je sve što treba, predao sva željena, tražena dokumenta i ostalo. I šta se desilo? Desilo se da je konzul, žena konzul, to kao njega odbila, sve on imao, znači ne znam već, i od prepelice jaje, što bi se reklo. Međutim, to nije bilo dovoljno za američku konzula, ženu konzula, i odbila ga je sa obrazloženjem da onda Lazar kao postoji sumnja da bi on mogao da ostane u Americi nakon tog eventa. Ja razmišljam, zamislite kako su, sad neka se ne uvredi niko, ali koliko je jedna ekonomska sila koja to više nije, odnosno Amerika koja je sada samo sila, koliko su oni puni sebe i koliko oni misle da ljudi nam je druga posla u životu nego da ostane da rade i crnče u Americi. Mislim, uz dužno poštovanje za sve profile i ostalo, ali ta vremena su prošla, kako da kažem, ostario momak američki. Tako da nema više udavača za njega. Tako da, što se tiče Amerike, to je otpalo. Međutim, ono što nije otpalo jeste odlazak u Atinu. Ja i tu sam morala da sačekam da bi ja uradila organizaciju celog tog. Sad više nije on da organizuje. Znači, Lazar ne organizuje više, pošto ja sa Amerikom ništa nemam pojma veze, jel? Nisam nikada bila, niti imam nameru da odem, zato što mislim da od zanimljivosti imamo samo Južnu Ameriku. Ne znam, barem mene ništa ne privlači u Severnoj Americi. Građevine, imam ih i u Italiji. U Italiji mi je bilo dovoljno. Znači, ako treba neki muzej na otvorenom, to mi je Italija. Ovo ostalo nešto novo, mislim, imamo i ovde. Imamo oko nas, gde god da se okreneš, tako da... Nisam nešto bila, bog zna šta, zainteresovana, eto. Mislim, da volim i američku literaturu, filmove, šta god hoćeš, ali jednostavno nisam, nije bilo ničeg da me fascinira, jel? Kao što možda me fascinira Italija, kao što možda me fascinira Kina, Rusija sa kulturom, jel? Mlada je ipak Amerika da bi mogla da ima neku kulturu i civilizaciju. Ipak je to svega neki stotinjak i kusur godina. A mi, mislim... imamo mnogo toga više. Znači, bez pocenjivanja, uz dužno poštovanje, jel da zaboravimo Ameriku, prelazimo, znači, na event u Grčkoj i u Grčkoj Lazar, znači, učestvuje na svetskom prvenstvu gde će on da se predstavi onako kako dolikuje svetskom šampionu. I, naravno, ja sam sada organizator, tako da sve što budem, kada budem sad objavila večeras članak i poziv ljudima da se upišu na moj kurs, novce će slati meni, zato što ja organizujem sve. Evo šta sam izorganizovala. Izorganizovala sam, znači, put odavde, oni će ići kolima jer im je lakše, do Atine, boravak u Atini, hotel, hrana, pošto je uz hotel samo doručak, znači i hrana i sve što treba, ali sam celom tom eventu dodala i prisustvo mog ličnog prijatelja Mađara, Andraša Kočiša, i dugogodišnjeg saradnika,
čoveka koji je inače režiser, bavi se tehnologijama, bavio se na samom startu, prvi je koji je radio na mašini hologramskoj, znači delimo tu strast prema novoj tehnologiji, sarađivao je sa mnom na važnim događajima, od kojih jedan od najvećih koji smo, gde je on meni pomogao, ja sam zajedno sa jednim mojim muzičarem sa kojim sam sarađivala u to vreme, organizovali smo na Siciliji jedan veliki muzički događaj koji je trajao par dana, koji je posetilo 72.000 ljudi. Znači, ja sam bila organizator i tu mi je Andraš naravno pomogao, jer je i on putovao i radio je, znači, kao režiser, snimio je sve, imali smo goste iz Amerike, hoću reći, poštujem, cenim, volim, znači, sve ono što je dobro iz Amerike, znači, oni su bili gosti, oni su dobili posebnu nagradu od mene i tako. Ja vam se nikad nisam nešto posebno hvalila, to ja kad odem u penziju, kad krenem da izvlačim sve te stvari koje sam radila, znate, mislim, ne pati mnogo od ega, a znam da treba zbog marketinga i tako to, ali čisto da vam kažem ovako usmeno, jel? Šta sam između ostalog radila, tako da taj materijal, ovo ćete imati prilike malo da vidite. Nisam stigla jednostavno da, to je u tim nekim od mojih sajtova koji traju tu godinama, neke sam zatvorila i tako, ali vidjet ćete i taj materijal. Znači, putovaće i obezbedila sam i kartu avionskom Andrašu Kočišu koji živi u Milanu. On je tamo ovaj rezident, on će doći u Beograd, putovaće zajedno sa Lazarem i sa njegovim fizijom i sa vozačem za Atinu, snimaće sve vreme, snimaće sa, po prvi put, znači ulazim u te nove tehnologije sa mobilnim telefonom. Inače, čisto da znate, on je od onih velikih kamera krenuo, pa preko onih tipa Canon i to, pa sada evo konačno radi i sa mobilnim telefonima. On je inače osnivač Telepadanije, znači to vam je televizijska stanica Lege Lombarde, to je partija njihova. Čisto da imate ideju, eto, radio je sa Berlusconijem, znači gomila nekih divnih stvari, ali ono po čemu će ostati upamćen jeste da je čovek koji je intervjuisao najveći broj državnika. Znači, vi ne možete da verujete, vidjet ćete u članku koga je on sve intervjuisao. Znači, jedan neverovatan čovek, nikome nije on dao intervju osim meni. Znači, eto, ja imam tu privilegiju da malo tako sa nekim ljudima imam te dugogodišnja prijateljstva, vrednim, važnim ličnostima. I Andraš će da, znači, kada po povratku on će snimati kompletan događaj, jer zašto? Zašto mi ne bismo tretirali naše takmičare kao zvezde? Ne one super poznate, nego one koji jesu svetski nivo, a nisu dobili pokriće svetskog nivoa. Kao što nije dobio onaj mladi matematičar koji je osvojio sve živo što možda se osvoji, nije dobio ni pare, nije dobio ništa. Ja nemam pare, ali ću organizovati da moj rad, znači ono što bih ja uzela za sebe kroz ono što radim u najboljoj verziji sebe, ja ću to lepo da investiram u Lazara i Lazar će lepo da ide komotno na svetsko prvenstvo u Atini i da tamo pokaže od kakve paste pravljen, što bi rekli Italijani. Tako da eto i mi imamo, da tretiramo mi, brate, naše ljude na nivou koji imaju i koji su zaslužili. Tako da sam rešila, znači, eto, to je potvrđeno. Baš jutros je upravo potvrdio Andraš svoje učešće, poslao dokumenta, tako da Tanja koja radi na organizaciji u moje ime, bukiranju karata, hotela i svega ostalog, znači ona je dobila, eto, konačno od mene te papire, tako da, eto, Lazar će biti, znači, praćen tokom od samog starta, tokom celog venjua, znači, pa sve do povratka i onda će Andraš ostati ovde,
4-5 dana da mi zajedno odradimo editing tog materijala i da spremimo sve i da vam pokažemo kako je to bilo. Eto, vidite, znači mi treba da krenemo, najbolja verzija sebe, ono što ja stalno pričam, mi treba da krenemo da poštujemo sebe, da držimo do sebe, da pokazujemo da smo vredni. Nije, mi se skupili, ovi nas tuku po glavi, ono, iz svog interesa. Šta mene briga što on mene tuče po glavi? Ja ću da se izdignem iza njihovih ruku. Sve dokle mogu, znate. Sila Boga ne moli, ali Bože moj. Znate, mi smo drčan narod, mi smo narod koji ima inat. A znate šta vam je inat? Ja sam juče baš mojim studentima na hiromantiji objašnjavala. To mi je kada vi negativnu energiju drugih ljudi iskoristite da sagorite kao lož ulje, da ne kažem kao benzin, kao ono što je neophodno da biste vi rasli. Znači ono što bi Novak rekao, oni viču ne znam nečije ime, a ja čujem svoje. To vam je to. Znači koliko god neko možda bude negativan, meni su negativci velika inspiracija, znate. Ja sam u životu stalno neke etikete kupila, ja sam ih govorila, pa dobila sam etiketu zato što mi neko zavidi, zato što neko vidi moju vrednost. Dobro je, daj, trpam ložionicu, potpalim vatru i koristim da to smeće sagori, znači transformišem ga u nešto pozitivno i tako idem dalje. Eto tako, dragi moji, i sa Lazarem Beloševićem, on predstavlja nas, predstavlja znači sve one pozitivne ljude koji veruju u sebe, koji ne daju pet para, šta će ko da misli. Amerikanci su izgubili, znate. Mi treba da posmatramo to iz drugačijeg ugla. Ja ću vam objaviti to šta je se desilo, imam sve papire, tako da ću na mom sajtu da objavim sve i da vam dam prilog, da vi vidite i taj odgovor i sve to. Znate, oni gube. Nisu oni više, da kažem, ta jednosmerna ulica koju su oni imali, pa oni silom prave čuda i sad drugi su svi radili za njih. Ne, sada mi radimo za sebe i idemo tamo gde imamo prođu, znate. Ne treba više da mi sada razmišljamo o tome, jo, Amerika, Amerika. Ne, Amerika je sada, Srbija je sada Amerika, znate. Mislim, imamo mi unutrašnjih neprijatelja, tih koji su se posrani svi i tako skupili se kao čvarak i rade nam o glavi, ali oni i sebi pre svega rade, zato što oni ne kapiraju. Ja sam studirala te resete ranije, ulazila sam u ta tajna dokumenta i zahvaljujući nekim mojim ovako poznanstvima, moram bar malo da se pohvalim, i ja sam saznala da prvo počiste njih. Da ne bi imali vezu između novog tog što se desilo i onog starog. Znači ti oni prvi nestanu i njihove pare, oni puste da ovi centralizuju pare u jednu ruku i onda to samo otkače. Oni ne počiste jednog, videli ste u avionu ono koji je slučajno pao sa ljudi koji su našli, da kažem, dokaze, da pošli su da pokažu dokaze da te boce su prepune loših stvari i da uzrokuju pre svega galopirajuće neverovatne rakove kao rak jezika ili tako nešto nebulozno totalno. Ali, znate, vas zamrače kao mene što su zamračili na Instagramu, shadow banovali su me. Znači, sve što ja kažem, to se spusti kao da je bilo prekjuče. I onda dok to izađe, to je već stara vest, znate. Međutim, ja da ne dajem pet para, ja sada više objavljujem na Facebooku. Mislim, jesu oni, ali to sve oni sebi rade, znate. Jer to je u stvari njihov strah da istina ne izbije na videlo. Znači, oni nas pritiskaju svojim strahovima, a zapravo su oni ti koji imaju probleme. Znate, jer sila bez kvaliteta, ona isprdi, što bi rekla moja pokojna majka. Tako da ja od njih nemam zort, nemam strah i smatram da je to jednostavno jedna propala imperija, jer sve što sila može da kažem, našteti, ne može ona da ubije duh, jer je duh iznad sile. Znate, jer duh je nešto što jeste da se bazira na materijalnom prisustvu, ali ima svoju materijalnu manifestaciju. Ali sve što je iznad, to je zona duha koja prethodi ljubav.
Zašto? Zato što ljubav kodira duhovnost. Nema duhovnosti bez ljubavi. Tako da ovi što pokazuju duhovnost, zapravo je ni nemaju. Zato što je duhovnost guliti krompir, nahraniti nekoga, primetiti da je drugi dobar, podeliti nešto svoje, a ne trpati stalno sebi, idem ja, kupim ja sebi jahtu, radim ovo. Ne. Nema ništa od toga. Ja ću, brate, da pošaljem Lazara na svetsko prvenstvo. Razumete, nije stvar u grabiti. Stvar je u tome da podeliš sa drugima, da vidiš da je neko dobar, da investiraš u njega. To se vraća. Lazar će da vrati na hiljadama i hiljadama ljudi kroz inspiraciju, kroz organizaciju događaja, kroz pomoć deci sa cerebralnom paralizom, što malo ko zna da Lazar radi. Znači, to su neke stvari koje naše lično bogatstvo, znate, to je u stvari poenta da čovek da najbolje od sebe što može da bi oni drugi koji su nevidljivi se izdigli. To je poenta. Razumete? Sada vidim šta mi pišete. Pozdrav. Katu sam pozdravila. Sandy, pozdrav. Jadranka, pozdrav. Dobar dan, draga Valerija. Svaka vam čast i puno uspeha, sreće. Od srca vam želim i Lazaru puno uspeha i sreće. Hvala, najlepša. Sve će biti dokumentovano. Veliki pozdrav iz Beča. Hvala puno, pozdrav i vama tamo, Jadranka. Hej, draga, kakve lepe vesti. Upravo sam se uključila i čula Delić. Jeste, draga Jadranka. Znači, ja sam to u pozadini spremala sve i sada imamo, znači, kompletirali smo. Sada ćemo imati, znači, i tu potvrdu. Među vremenu krenuli su moji intervjui sa studentima iz 3.0 i 4.0, tako da ja sad tokom vikenda ću da odradim par intervjua još. Imamo dva intervjua iz nove grupe. Podesilo se tako. Prvo, stavila sam Slađu Bodar zato što je jako važna, neophodna nam je, zato što ona radi kao fiziopsihoterapeut, znači toliko, gde god se čovek u ovom delu ovde zaglavi, znači ona može da pomogne. Znači, fenomenalna žena, iskustvo neviđeno. Znači, toplo preporučujem, imate na mom Instagram, ovom YouTube kanalu, ali će biti i članak, nego prvo ću i naravno imate, pošto sam iskoristila priliku, desilo se da je drugi intervju bio sa Venus Milivojević ili ti Vesnom Milivojević, koja je bila tu na kratko, pa sam iskoristila gužvu da intervjušim jer se vratila za Floridu. Ali prava najava dolazi, znači, sa člankom, videom i svim ostalim i šerovanjem šorceva, onih kratkih videa, ali ima mi par ljudi sada iz 3.0, jer su oni ta, da kažem, divizija koja ide napred, ali ovi su iskočili, vidite kako su i oni drčni, pokazuju, znači, ono svoje, to volim, znači, mi možemo, mi smo stvarno elita. Kada pogledate, znači, ima nas od svud, znači, što Srba, Hrvata, Slovenaca, čisto da skapirate, Makedonaca, Crnogoraca, znači, sa svih mogućih strana, ljudi, da se ne lažemo, to je ista genetika. Znači, svako neka izdiže svoje, ali setite se da ispoštujete druge. Znate, ja ono moje čuveno, ja sam veliko srpski multinacionalista. Znači, ja volim kad je nešto tuđe, dobro, hoću reći Italijani, na primjer, ili kod Amerikanaca, ko što sam zvala ove muzičare. Znači, apsolutno nemam nikakav problem. Sve što je dobro, znači, da dolazi od drugih, mene to obogaćuje. Znači, ne smemo da budemo tupoglavci, pa da budemo ono, da kažem, naopako postavljeni. Moramo da cenimo svoj, da se ne plašimo da to pokazujemo, da se time ponosimo, dičimo, da to stavljamo u prvi plan, ali ne smemo da zaboravimo kvalitete drugih koji su takođe iz istog tog miljeja,
zato što ja mislim da ne treba zanemariti druge, ali treba reći istinu. Znači, treba tu malo da se sa sobom dogovorimo koliko je realnost bitna, da se ispoštuje, da te laži koje nailaze, kondicioniranja. Znate, pa zašto toliko bolesnih ljudi ima ako ne zbog kondicioniranja lažima? Znate, laž vam je isto kada jedete lošu hranu. Laž vam je kada slušate tuđe gluposti i tuđe prevare. Laž vam je kada vam neko radi u glavi, kao što je moje drugarici Jasmini Đorđević uradio, prodala žena stan koji imala veliki na Julinom brdu, da kupi dva manja, taj koji je gradio te stanove uzeo pare i zeznuo. I ona je posle se bacila sa mosta Brankovog mosta na beton. Ona nikada nije dobila pravdu. Znate. I svi smanjili kriterijume na nulu. Pa ne mogu ja da smanjim kriterijume na nulu. Mene su podigli roditelji koji su ispoštovali svoje roditelje. Znate, a roditelji njihovi ispoštovali svoje roditelje. Nisam ja nemam ja titulu grofice ili nešto, ali ja imam titulu elite ovoga naroda. Znate, jer ja dolazim, meni su sa majčine strane, ono što kažu Italijani, červelotići, znači pametni ljudi. U mojoj mami, moj čukun deda Štali je bio pisar čoveče. A bio čovek pismen, potomci njegovi, ne zna se ko nije, koji fakultet završio, uglavnom elektrotehniku. Ujaci, stričevi, studirali na univerzitetu beogradskom, sa očeve strane planinci, ljudi koji su se bavili lečenjem biljem, koji su, imali smo vidovnjake u familiji, imali smo ljude koji su sa sela. Ja sam tokom mojih raspusta čuvala blago, ne stoku, nego blago. Jahala konje, naučila da merim vreme prema suncu, precizno. Ja sam naučila da osluškujem životinje, da ih volim, a ne da ih smatram hranom. Znate, ja nemam strah ni od čega. Zašto? Mogu da zahvalim mojoj kravi Milenki. Možda ću nekom da zvučim suludo, ali to što je zvonom koje je nosila oko vrata moja Milenka učinila za mene, tu frekvenciju koju sam ja primila kao blagodat, to nema cenu. A mi danas, ja stalno to ponavljam, kad hoćemo nekog da uvredimo, kažemo seljak. A ja sam pričala o Italijanu, onom sa ćoška kad prođem pored Vile Invernici, pa na putu za Galbani, na ćošku čovek vilu ima malu, onu kao kod nas letnju kujnu, i ima krave. I on dođe, momak, ima pick-up i Ferrari. I onda ga vidiš, uđe, presvuče se do kolena čizme, ide, čisti balegu, sređuje, ponamešta onu češagiju za krave, gde mogu da se počešu. Sređuje mi, jedna je imala madrac koja je bila starija, imali su seno, sve. Opsluži ih, vidi da li imaju hrane, vode, onda se presvuče, istušira se, presvuče, seda u Ferrari i ode gospodin čovek. 20-30.000 evra na mesec. Aha. Znači, naš seljak, ako imamo lošu cenu, šta radi, zapita na internetu, loša cena paradajza, ne sruči ga u reku, nego ima li neko da proda i da delivery ispred supermarketa, veliki. Pa da vidiš da li će neko da kupi taj paradajz iz Albanije. Neće niko. To mora malo da se razmišlja, mora malo da se mućka glavom i da se ponudi u pola cene. Pa svi će na gajbice bre da kupuju. Papriku također. Šta god. Nemojte da idete preko tih radnje, one su već zauzete, one ne pripadaju nama. Idite, brate, preko seljaka. Imate, recimo, u Milanu, ja sam bila deo jednog velikog projekta Kašina Kukanja. U Milanu zajedno sa ljudima smo radili da od opštine otmemo, faktički da dobijemo, ajde čitaj, tu staru kao domaćinsku kuću. I uspeli smo i renovirali i sve. Ja sam bila deo tog tima koji je to radio.
I tu je i hostel, tu je i restoran, tu je i prodavnica, gde se od svih tih koji imaju svoje kašine, odnosno te kao seljačke domove gde proizvode tu hranu, donosi u Milano, svako se tu se asemblira, pa vina i gospoda dođu da potroše pare, tu cene su ono fenomenalne, ali znaju da kupuju sve domaće, znaju da piju domaće vino. To kod nas nema, im zvrje pa prazni lokali, napravi brate neki lokal, sastavi da dođu iz sela ljudi sa svojom robom, umesto da idu na pijace i plaćaju ko zna šta. Zar ne? To sve može da se organizuje, samo malo da izađemo iz tih naših klišeja, znate. Tako da ideja ima mnogo, mi propasti nećemo, samo moramo malo da se uskladimo sa vremenom i da postignemo, znači, taj nivo razmišljanja korisnosti za sebe i za druge, ne samo grabi, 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 to sve propade, narod. Nemaš, prvo nemaš to zadovoljstvo, znaš, da tkaš nešto, znate, to je kao tkanica, ali to je tkanica civilizacija, mi imamo civilizaciju, znate. Jer kako je drugačije mogla da živi u miru jedna civilizacija kao Vinčanska 2000 godina da nije imala taj inat da sve što je negativno pretvori u pozitivno? Pa to samo mi imamo. Pa to je genetika. To niko ne zna. To imate u mojoj novoj knjizi, upravo tu priču o inatu koju vam unapred pričam, koju niko nikada nije ispričao. To ne postoji ovo što vam ja sad govorim. Jer niko nije umeo da objasni inat, samo kažu samo mi to imamo. A ja znam odakle je to. Imaćete detalje u mojoj novoj knjizi. Eto. Pozdrav Svetlana. Znači, narod, eto, to vam je dobra vest da Lazar putuje, ide režiser filmski sa njim, i to Mađar iz Milana, koji će pratiti ceo venue, ceo event. Znači, eto, vama kompletne priče na sajtu. To će da bude večeras i lepo da nas Bog ljubi, da i mi konačno možemo da pokažemo da mi nismo više pod pritiskom tih inostranih sila. Naravno, to će se osjećati, ali okrećite se ka sebi. Verujte mi, možemo. Znači, taj strah, to oni iz strah ubacuju samo onaj ko se jako plaši. Znate, onaj ko je usran golub. Taj najviše straha i najviše pritiska ima, on, to su kontrolori takozvani. Oni ne kontrolišu ništa zapravo, ali tom silom i tim parama i ode prost naš čovek, ode da radi za njih, a oni dođu pa te silom iznože sa nulom. Ma radimo za sebe, narode, to je poenta. To je najbolji način da nekoga staviš na mesto koje mu pripada. Znate. Zato ne treba imati straha. Sve će biti u mojoj novoj knjizi. A eto, mi ćemo, znači večeras kasno stiže članak o Lazaru Beloševiću i bit će objašnjenje zašto, znači, se premošćava taj, ne ide u Ameriku, ne ide u Las Vegas, nisu mu dozvolili da ne bi slučajno ostao. Zamislite, molim vas. Joj, pa prosto su mi simpatični, nekoliko su puni iz sebe i misle sad kao to je bitno. A on čovjek ide odmah, smo, pošto je on već se prijavio bio za svetsko prvenstvo koje je u stvari ključ. To svetsko prvenstvo u Atini i zapravo ja ga organizujem direktno, znači novac od uplata na moj račun, znači za ove kurseve moje, znači ići će za organizaciju ovog i ide Andraš Kočiš, moj lični prijatelj, inače filmski režiser, Mađar poreklom, živi u Milanu, čovek koji je intervjuisao najveći broj državnika na svetu, fenomenalan lik, znači on će biti i snimatelj i kada se vrati, prati ih kompletno, ceo put, znači njemu sam obezbedila let od Milana do Beograda i nazad, pratit će ekipu, idu trojica, znači ne ide onako sam čovek pa ponese torbicu, nego idu njih trojica, ide vozač, ide fizio, ide Lazar i ide režiser, blago meni. Znači, tretiramo Lazara za ono što on jeste, svetski prvak u dizanju tereta push up, znači idemo 400 kila na udaru.
Eto, dragi moji, da se vidi od kakve smo mi paste pravljeni, a ne smanjili se, isprali na mozak i tako to, ali to ne pije vod. Znate, strah uteruje samo onaj ko se jako plaši. Prema tome, to vam već objašnjava koliko smo mi u stvari u prednosti. Pozdrav Ivana, pozdrav svima, ljubim vas i stiže članak. Ćao!